Pa, moram da kažem da je, kako bih rekao, da ne uđemo odmah u sitna crevca kod nas, jer to je onda možda manje jasno. Na velikom planu, na svetskom planu, taj sistem zapadni koji ima ambiciju da vlada svetom, dakle da razlikujemo globalizaciju kao jedan tehnološki progres svetski od globalizma. Kao ideologije. Tako je, da, ideologije, ali čak i kao propagande. Kao jedne ideje da prosto mali broj ljudi iz jednog centra vlada celim svetom. Najprostije rečeno. Tako da su oni u tim decenijama koje su iza nas veoma uspešno ubili i odstranili iz intelektualnih krugova marksizam. A marksizam je jedina teorija koja uopšte postavlja pitanje klasno. Koja uopšte kaže, dajte ljudi, jer vi ne vidite da će na kraju ti finansijeri u stvari da vam uzmu, oderu kožu s leđa svima. Sad banalizujem, ali u osnovi nemamo vremena za dalje. A pošto nemaš teorijsku osnovu, kao levica, s kojoj uopšte kritikuješ taj liberalni koncept. On je sad u fazi neoliberalnog, to je sve jedno. Taj liberalni koncept, pojedinac i gotovo. Još kad, pre 40 godina, Margaret Thatcher kaže ne postoji društvo. Odakle ćeš ti da napadneš tu poziciju? Kako ćeš ti da je napadneš? Pošto si izgubio to tlo i pošto se radi na tome i preko nevladinih organizacija i u obrazovnom sistemu i u medijskom okviru, da u stvari to i ne treba, onda si prešao na identitetska pitanja. Tako da se kod nas levica deklariše kao levica, tako da je nacionalizam užasna stvar, a LGBTQ++++, to je fenomenalno. I tu sad, kad ih čovjek pita, neki put znam ja neke te ljude, nisu oni lično nesimpatični, ali oni nemaju poziciju s kojoj mogu uopšte da zahvate koren problema i da naprave neki alternativni pristup rešavanju tih problema. I sad kad ih čovjek pita i kaže, pa dobro, jesi ti primetio jednu stvar? Ako ljudska prava, do kojih vam je veoma stalo, ne utiču na profit, onda se zahteva da ona budu apsolutna. Znači to, gej prava, to mora apsolutno da bude. Ali pravo na život, ako utiče na profit, onda može 650.000 Amerikanaca da umre od epidemije. To nema veze. Smrtna kazna, to je problem. Koja je smrtna kazna? To je bilo možda 20 i nešto izvršenih na cenu SFRJ. I to kriminalci, pa sad ovdje 100.000, to nema veze. Dakle, kada ekologija. Pazite, vi imate ove koji imaju teške hemijske industrije koje prave čudo od kancerogenih elemenata, ali vi kažete CO2 emisija. To CO2, to mora da se reši. Pa ćeš time rešiti pitanje ovih kancerogenih materija koje ti DuPont i druge multinacionalke izbacuju gde god se, pa nećeš rešiti. Pa kaže, oni protestuju, čak i neki, evo gospođa Bojković glumica, sigurno pametna žena i dobronamerna i sve ostalo, ne vredi u načinu razmišljanja. Ne možemo da dozvolimo da postanemo deponija. Ako postaješ deponija, to znači da, a kao oni su tamo rešili problem, ona misli da su tamo rešili problem. To znači da ti on prebacuje svoje, on dao u komšinsko dvorište. Oni tankerima izvoze presavanu plastiku u Aziju i u Afriku. I time su oni ekološki odgovorni. Tako što tamo nije kod njih, nego je negde drugde. I tako redom. Dakle, ne mogu da shvate da se na ljudskim pravima insistira samo na onim koji ne ugrožavaju profit. Ako ugrožavaju, evo pravo na rad. A to je relativno. Ne, to je relativno. Sve je relativno. Znači, čim se sudari sa profitom, onda je relativno. A ako se ne sudara, onda je apsolutno. Smrtna kazna, ne, molim, to je apsolutno, to ne može. Možda umreš od gladi, to je slobodno. Ali, ako je neko pedofil pa pobio 50 dece, ne daj Bože, nemaš smrtna kazna. To moramo ozbiljno da vodimo računa, to ne. I kroz to te merim. Da li si ti demokrata, či nisi. Tako da...